Što se tiče konkretno, mnogi šalju pitanje šta je sa Sun Cukretom. Konkretno više se niko ne oglašava, iskreno mislim da je isplaćen. Početkom februara sam bio lično u upravi za agrarna plaćanja. Predato je 33.000 zahteva za nadoknadu razlike u ceni na kontu Sun Cukreta. 30.000 je realizovano, 3.000 je bila nepotpuna dokumentacija koja je vraćena poljoprivrednicima na dopunu i koja će biti izrealizovana po njihovim rečima tada do 15. februara. Pošto više niko ne pita po pitanju cene Sun Cukreta, pretpostavljam da je to završeno. Dok sve ostale subvencije, apsolutno po njihovim navodima, sve subvencije za ostale vezane za 2022. godinu, od genetike na stočarstvo, apsolutno sve za poljoprivrednu mehanizaciju, sve će biti izrealizovane do kraja marta. Što smo imali i svjedoci smo, evo ja mislim da je juče i u Bogatiću ministarka bila prisutna na jednom od sastanka mlekara gde je ona izjavila do 24. marta. Tako da bukvalno mi očekujemo da do kraja marta da će 2022. godina biti zatvorena u potpunosti što se tiče za ostalih isplata subvencija na tu godinu.